Zahvaljujući projektu ministarstva za brigu o selu, opština Šid je konkurisala kod ministarstva, angažovala svoje ljudstvo i svoje komisije koje su brzo izašle na teren, procenili kuće i 10 porodica koje su bile pre svega najbrže i koje su imale kompletnu dokumentaciju, obezbeđene objekte i kuće koje će kupiti, su dobile prošle nedelje sredstva za kupovinu istih. Na našu sreću i zadovoljan sam, to je 10 porodica koje će steći krov nad glavom. To su mladi bračni parovi uglavnom, bračni parovi koji imaju više dece ili bračni parovi koji su pronašli adekvatne kuće koje do 10.000 evra, koliko je vrednost, maksimalna vrednost sredstava koje izdvaja ministarstvo prema lokalnim samoupravama, odnosno krajnjim korisnicima, zacrtalo da da. Danas je sav novac, ukupno 9 miliona i 970.000 dinara, leglo na račun opštine, opština će u toku dana da prebaci ta sredstva na račune korisnika i 10 porodica će već od ponedeljka moći da urade transakciju, odnosno kupovinu svojih objekata na selima, to su kuće sa okućnicama.